a institucija radi. Mlin mleje, na kraju postaneš brašno. Aj napolje, dođi vamo, bre. Aj mrš napolje. Pička ti materina. Radi se, džentlmen, Kristijan 300 kila govana. E, sad ću da vam kažem nešto. Terapija, mlađi, te ovaj je bokser, te onaj je karatista, te ovaj ne jebe kao autoritete, jer to su iskompleksirani koji bilduju, neće da nose zatvorske cipele, nego Nike patike u tonu s uniformom, drugi je, futrola je brzopotezna. Separatističko-kriminalnih bandi po zatvoru, gde sam jedva ostajao živ, gde sam izlazio sam u ožiljcima, gde sam pokupio preko 2000 kopči, gde sam 4 puta klinički bio mrtav, reanimiran, gde su praktično svakog meseca padale glave unutar zidina zatvora, gde je bio jedna vrsta nemilosrdnog getoa, gde nemate šta da izgubite u borbi za goli život. Pičke, svi čute, bre, niko nema jednu lepu reč o njoj. Jednu lepu reč nemaju. Pičke, pa je Miće sisa. Znaš šta pričaš? I smejava ih se po ceo dan. O, ja, meni je divna čerka. Jebem te usta, vodi je kući, pičko smrdljiva matora. Čiste pičke, bre. Ma jebem vas usta, vas jebem, pičko. Ajde, bre, pičko, jedna, mi si sve najgore tu. Puši kurac, bre, jebem te. Sa ovcem je bilo hit, kao ovaj tepih, to su trule daske, ja nemam pojma. Šta god se desi na farmi, zovite Kristijana. Upala ovca od, šta znam, koliko može da ima kila. Ti se u to razumeš. Pa zavisi koliko je, dalje jagnje ili ovrak. Ja, ovčina. Možda bude i po 80 kila. 60, 70, 80. I sada ja idem onako, mučim, tamo sam bio negde, znaš, i utrčavam u tom momentu. Kaže, ovca upala tamo. Sad ja mislim, ona se davi ili je zaglavila nogu, treba brzo da, intervencija. Ja kao šatro vatrogasac, kao ono, znaš. Dupe, stomak, znači ne znam gde se nalazi. I kroz trule daske na ovcu. Kablovi i dovde neka trula voda. Na doli. Ovca poče da me onako kopitama grebe izbezumljeno, one žute đavolske oči. Ja, i sada, ajde u onome malom prostoru da isteram nekako na... Uvati me, podigne me, kad brabonjci po meni, ono, kao klikeri, razumeš? Pazi, ono smrdi onaj gunj na nju, razumeš? Ja onako, sam iskrivljen, guram je gore, a ona ne, izbezumljena životinja, razumeš? A ovi umiru od smeha gore, što sam ja upao unutra. Izlazim napolje, ono kao iškembljan sam, idem, ono kao, ubio sam se, na, i legu na travu, umirem. Gde ovca? Pa izvuko je. Ovcu sam izguro, to je jedno 4,5 metra unutra. Se nisu doneli. Ali on zna, kad dođe do cara, do duvara, onda sa mnom. Pa pričaju o stanijama, balerinama, onda. Oni će mene da odrobijaju u Sarajevo, ja kad dođem na vaš čaršiju, Da mi popuše kurac na sred baš čaršije. I ubijen je Kjer, to je isto ko čovek. Ja sad treba da dam izjavu. Ovo je pucao u koga. Da. Ja kažem, desilo se to u auto onako u šoku i ubili su Kera. Kaže, a gde je čovek sa sedišta? Ja kažem, ja sam. Kaže, slušaj, nema da se sprda s nama. Gde je mrtav čovek sa prednjeg sedišta? Ono, sve krvav auto. Pa pazi, u moja vrata, da sam ja zatvorio vrata, one su izašli sa 3 automata i rokali. Toliko su rokali da su dvojica promenili šanžere i pucali opet. Ja sam samo uvatio volan i ovo i kažem, Bože, pomozi. I samo du. Meni jak na filmu, ovde.
Rajfesurs, našli su ga u pločniku preko puta ulice. One znakove, ono, fila i ono. Otkinuti dugmići, lakosta majica ispod. Kao da je neko ovako paro... A ništa te nije niko dotakao? Ne, ja ovako stojim, prolazim kroz ruke, kroz ovo, i stojim i držim. Ja sam od BMW-a, znaš koji trpi BMW, koji trpi pritisak i udar, da sam ja iskrivio za 2 cm volanka sebe. Ja sam našao zmiju pregaženu na Fruškoj gori i pomogao je. I ona je preživjela. Koja je bila na pola presečena, me da je auto prešao preko nje. Zmiju, znači običnu zmiju, koju nisam trebao ni da zaustavim auto. Stavio sam je u kutiju, odneo sam je kod veterinara i pomogli su životinje. Znači zmiju sam spasao, a nebrojano stotine kerova, nahranio, napojio, amputirao im ruke, noge koje je neko polomio ili odrezao ili si življavo nad njima, pa im pružio utočište, azilište, nahranio, izlečio. Ja vadim ključ, zamislite, onaj ključ 69. Jeste, da. Viljuškasti ključ 69, to je glava ovaka, za one šrapove na gusenici bagera. Ja kažem, evo ovo je dobro, s ovim ću da ga bijem. A ovaj mlađi od mene, znaš, stoji i kaže, uj, evo, ti nisi normalan, koga s ovim da udariš? Konja da udariš s onim, ima da ga ubiješ. Doživeo sam da ja jedem špagete i čovjek da uđe i da mi puca sa metar i ovako prekida mi špaget i ovdje mi kida parče pramena i izbija ovake kocke, ove cigle, a ja stojim i kažem, čovjek mi ubi karbonaru, znaš, u tom, u smrti ti provališ. Da, filmski onako. A ovaj moj drug kaže, brate, živ li si? Ja kažem, kreten me promašio. Puštam viljušku i ovako gledam, ovdje kroz mišku 3 metka, od magnuma 357. Svih 5 je ispalio. Jedan u špagete, jedan u kosu i 3 ovdje pored srca, možda pored grudnog mišića. Evo, sva 3 je ispalio na metar, evo, ko odavde. Ba, ba, kaže, sad izigravaj Ljubu Zemunca. Ba, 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 5 komada, 357. To je nemoguće, jedan da me udario. Šalter bi mi napravio na grudima. Promašao me čovjek sa me. Ja dasku da jebem, kurvo, raspala mamu, ti jebem mišličku. Ja ću vas oterati odavde. Šabac, prva linija odbrane. Specijalci, sajovci, žandarmerija. I sada probili neki šahtovi od kanalizacije. Govna, fekalije, ribe mrtve, blato i vrvi, znači vrtlozi, poplave, Sava se izliva u Šabac, u Zorku, Šabac i preti da tankove sa amonijakom razori i da nastane ekološka katastrofa. Ja sam skočio u tu vodu na nekih 10 stepeni. Voda je bila možda 6-7 stepeni, obučen. Govnima guro džakove u te rupe, a specijalci koji su obučeni da brane ovu zemlju, koji su plaćeni, koji su dužni to da rade, stoji i kaže, el ovaj lud, el ovaj lud. I meni je drago kad ja izlađem iz onih govina i oni me potaše, kažu, brate, svaka ti čast. I čega? Čekaj, breakdance. Robote ili breakdance se. A moramo aplauz da mu damo neki. Opa! Bravo! Vidimo! Vidi me! Ako nisu, pogledaj, vidi. Mu se prekreće, stvarno. Brate, pravi robot. Bravo! Ludilo, vidiš? Ljubavi, Ljubavi, gdje ti je telefon? Gdje ti je telefon? Tu je. Gdje? Da se izdefinišem, ono da budem, jer ja sad ono, totalno sam skinuo i stomak i uredio sam se baš iz tih razloga. I ovaj, u zatvoru malo se i opustite, znate, kavijar, školjke, rakovi, alge, pa hoćete ovo, hoćete ono. Dijagnoza X, ljubite, brat.